Poštovani dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Ako to do sada niste uradili, kliknite na dugme subscribe da vidite i buduće ovakve emisije. Moja današnja gošća, profesor dr. Nada Kostić, inače profesor na Medicinskom fakultetu, nekadašnja ministarka zdravlja u Vladi Republike Srbije, ima dosta iskustva i životnog i radnog, a ima i iskustva, eto kako je to kada ste poslanik, pa ćemo malo iz te perspektive sada da obradimo ovu temu oko izbora. Doktorka Nado, evo ja ću staviti vaš Facebook profil dole prvi u opisu, pa mogu ljudi da vas zaprate, a ispod toga neka budu, bit će moji... YouTube kanal Nada Kostić samo. Može, ostavit ćemo i to. A ispod tih linkova dole imate profine mreže, Telegram, Viber, cenzure bez profa i Facebook, Instagram, tako da eto zapratite profu. Doktorka, drago mi što se opet čujemo i vidimo i dobrodošli i eto, nadam se da ćemo imati dosta dobrih informacija koje ćemo čuti od vas danas. Pozdravljam Profa i meni je jako drago, mi smo stari saradnici i uvek smo dobro sarađivali i pravili dobre emisije, kvalitetne, sa pravim informacijama, mislim istinito. Moja parola je borba za pravdu i istinu. I ja tako i govorim, ali su me naravno sveli na vrlo mali opseg gledanja i mislim da mi skidaju broj pregleda, tako da stvari očigledno, neko mi je rekao da sam na nekoj crnoj listi, tako da meni nije dozvoljeno, naravno, ne daj Bože, da se povim na nekoj TV sa nacionalnom frekvencom, pa čak ni nekoj drugoj, tako da narod činjenice ne sme da čuje istinu. A istinu će čuti od mene i ima još ljudi kao ja, da se ne shvati pogrešno. I eto, ja sam sad prišla Dragašu, ne znam da znaš, ja sa mojim udruženjem za demokratiju Davidović-Grol, koje nisam nikad izvodila na izbore i mislim, nije mi cilj bio da, kako da kažem, da profitiram na svemu tome i da ga sačuvam od bilo kakve, kako da kažem, bilo kakvog putera na glavi, ko što ja nemam, da nema ni ono. I doći će vreme, ja sam optimista, Nada mi je ime, nadam se, doći će vreme kad ćemo mi izaći. I jedinstvo nam je potrebno, ali zaista ne može biti jedinstvo kad sagledamo situaciju u kojoj se nalazi zemlja Srbija. Moram da kažem prvo, ja sam dosta videa dala tim na Feniksu. Pozdravljam tvoje gledalci i želim im sve najbolje i čitav Niš koji me sluša i okolina i naravno Beograd moj, koji zapravo nije čisto naš. Ima nas Beograđana samo 3%. Sve ovo drugo što vidite na ulicama i zamarate Beograđanima, odmah da kažem, nemojte, to nisu Beograđani, to su sve došljaci. Kao što vidite, dok to ide, prevoze se autobusima, tako, Bosanci, da kažem, odnosno ljudi sa one strane zapadno od Drine, tako da tu Vučić još dobija tako veći broj ljudi, veći broj glasača, veći broj izlaznosti. U svakom pogledu je on sam lično veći broj i to je znak da se uplašio i da nije bio toliko siguran u sebe da će ovaj put, sve ankete su govorile, ako se sećate, a sećate se, da će on sad dobiti mnogo manje, jer stvari značajne su se izdešavale. Šta je bilo sa Kosovom sve vreme? Bilo je od Briselskog sporazuma, prvog, drugog, pa nadalje Vašingtonskog i ostalih. Svi ovi dogovori i pregovori, Brisel, Evropska unija koja učestvuje, šalje svoje i tako dalje. Njegova saradnja sa svim tim zločincima koji dolaze sa zapada, jer nisu svi zločinci. Narod njihov je sasvim apsolutno isto kao što smo i mi, ugrožen od njihovih sopstvenih vlasti. Ja tu uvek moram da se ogradim i ja tu treba biti pošten i očekujem da kako se oni dižu, da se dižemo i mi protiv naše vlasti. Nažalost, Srbija je tu na udaru, često se priča o tome da smo mi jedan od najstarijih naroda i jesmo, to potvrđuju i toponimi, to potvrđuje lingvistika, to potvrđuje arheologija, tako, otkrivaju se sve novi i novi. Mi smo sad dobili ministarku ovu Begovićku, Jelenu Begović koja je došla sa tamo negde zapada, tako njihova, mislim naša, rođena ovde, ali faktički radi sa njih po zadatku, da kao i ona za energetiku, tako koja u stvari nije bankar, nego je ekonomista, znači potpuno druga struka i nema veze jedno sa drugim. To su sve ljudi koji su činili ovu vladu, koja je, hvala Bogu, sad tehnička vlada, koja ne može i ne sme da donosi nikakve ni zakone, ni uredbe, ni ništa, ali to nam mnogo ne znači, jer ona je recimo već pokrenula u ovim našim laboratorijama i kod vas postoji u Nišu i postoji u Kraljevu i što je najvažnije, kvantni kompjuter postoji u Kragujevcu. A zna se šta sve kvantni kompjuter može. I pošto se ona bavi genetikom, njen je zadatak da dokaže da ne postoji srpski gen. I onda to ide u istoriju, ide kod naših historičara koji su opet kupljeni, kao što je i sve, nažalost. Više od 50% nas koji živimo na ovom području, koje se zove Srbije ili bar zvalo se Srbija, više nije Republika Srbija, Republika su izbacili jer smo mi samo jedna korporacija, obično preduzeće, koje ima svog direktora, kao i svako preduzeće, a taj direktor zapravo pravi vlasnik i pravi upravitelj, da kažem, je onaj okupator. A ko je okupator? Okupator je, ovde mi imamo ambasadora Kristopera Hila, on je pravi okupator, ali on je jedini, on opet radi po naređenjima svog State Departmenta i svoje vlade, odnosno američke administracije, Demokratske stranke Amerike. Drugim rečima, one koju u šakama drži duboka država. Znači, sve ovo, pa i Vučić nam je stigao iz duboke države. Znači, sve su to kao i ostali, kao što su uspeli sad Slovaci, ja im zavidim, da ipak promene nešto i da prethodnika iz duboke države smene sa vlasti. Holanđani su smenili, ali kažu da izbor nije tako dobar. Očekuje se da će biti još smena po Evropi, da će verovatno uskoro biti Makron. Ja stalno ponavljam moju teoriju da mi ne možemo tumačimo Srbiju i stanje u Srbiji izolovano od sveta, jer su promene u svetu globalnog karaktera. I ono što se dešava ovde, dešava se i u drugim zemljama. I to je zapravo, to je sve u sklopu tih agendi, a nama Srbima da ne bi, jer tako se doznala ta istina i o našem jeziku i da smo zapravo autohtono stanovništvo koje je ovde živelo na ovoj teritoriji i mnogo šire, to staro stanovništvo.